Danas u trofejnoj sali Sportskog saveza održana je preskonferencija na kojoj je sportski direktor Miodrag Morača predstavio pet novih igrača fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Voda. Klub je nastavio sa tradicijom dovođenja mladih perspektivnih igrača koji treba da stasaju i svojim zalaganjem se nametnu prvom timu. Klubu su pristupili napadači Miljan Milivojev, Marko Stančitić i Daniel Farkaš. Pravo mi je zadovoljstvo doći u jedan ovakav klub kao što je Sparta, koji je među četiri kluba sigurno u državi, koji afirmiše mlade igrače i kroz kvalitetan rad nadam se da ću i ja se afirmisati i doneti dobro i sebi i klubu. Isto da kažem da je Spartak jedan veliki klub i došao sam ovde da se izborim, da igram. Igrao sam u trećoj ligi. Ovo je veliko zadovoljstvo igrati sigurno u Spartaku i nadam se da ću dobiti šansu. Nadam se da ću Spartak bo. Kerültettem elég fiatal vagyok, és küzdök azért, hogy bekerüljek az első csapatba. Klub je angažovao i dva mlada perspektivna golmana, Nikolu Stijakovića i Nikolu Mirkovića, od kojih se mnogo očekuje. Meni je veliko zadovoljstvo da sam došao u ovako veliki klub, pošto je činjenično stanje da je Spartak među četiri najveće ekipe u Srbiji. Ja sam ovde došao da probam da se nametnem radom, da izborim mesto da branim i nadam se da ću uspeti u tome. Zadovoljstvo je doći u jedan ovako veliki klub, pored toliko dobrih golmana koji su bili, Jovanića, sada Aleksića, dobro se radi, na meni je sve da se nadmećem, da se dokažem, o tom potom vidjet ćemo šta će, kako je, vidjet ćemo.